Primetila sam poslednjih dana da pojedini opozicioni političari i pojedine opozicione političke partije vode ili negativnu referendumsku kampanju ili antireferendumsku kampanju, dakle ili pozivaju ljude da uopšte ne izađu na republički referendum ili pozivaju ljude da kada izađu na republički referendum zaokruže ne. Smatram da je to pogrešno zato što oni dovode u vezu izlazak naroda na republički referendum sa izborima koji nas očekuju 3. aprila sledeće godine, što apsolutno nema nikakve veze jedno sa drugim. Dakle, referendum koji nas očekuje 16. januara sledeće godine je zapravo situacija u kojoj će građani Srbije dati poslednju reč na one ustavne promene koje je Narodna skupština njima predložila. Ustavne promene se odnose isključivo na oblast pravosuđa i mislim da je jako ružno, ali jako pogrešno u nekom političkom delovanju, ako gledamo malo šire, da se narod obmanjuje ili da se narod plaši, da će se na tom referendumu odlučivati ili o statusu naše južne pokrajine Kosova i Metohija ili o možda ukidanju nekih ljudskih prava, o uspostavljanju obavezne vakcinacije ili o dozvoli ulaska ili izlaska migranata iz naše zemlje ili šta god da je njihova bila tema. Zapravo ništa od toga ljudi neće imati pred sobom na republičkom referendumu i u ovom trenutku ja bih i pozvala i zamolila građane Srbije da obrate pažnju na informaciju koja će svima stići na kućnu adresu u formi obaveštenja koje je izradila Republička izborna komisija, koja je na dve kucane A4 strane i u kojoj jako dobro piše o čemu će se ljudi izjašnjavati 16. januara.